Grujić, Sanja, dobroveče tebi. Dobroveče Ivana, dobroveče poštovani gledalci. O čemu se radi? Priliku zaboravila sam malo čas ovde za rutom u vremenu i u prostoru da čestitam svoje najmlađe sestre rođendan. Srećan joj rođendan! Srećan rođendan! Srećan. Srećan rođendan od svih. Sanja, izvoli. Hvala, izvini Ivana. Ništa, nema problema za ovakve stvari uvek. Pa ovako, ja ću krenuti od Ane. Ne vidim svrhu njenog napada i ovog linča koji traje već nekoliko dana, s obzirom na to da je Ana od samog početka izjavila da je od 16. godine živela sa dečkom, da je tada školu zamenila tim trepavicama, da je nakon toga otvorila salon, da je ušla ovde u reality da bi ispromovisala svoj salon koji konstantno i pominje. Tada su je svi podržavali, sada kao čujemo iz ovih priča da ona izgleda ne zna razliku između stana i salona. Ja smatram da ona i te kako zna, s obzirom na to da njena zgrada verovatno na Zvezdari u Beogradu ima više stanovnika nego sela ovih iz Donjeg Pičkovca koji pričaju o tim salonima šta je salona, šta ne. Onda... Ne mislim na Dekija, znamo ko je dobacivao. Vulgarno mogu da budem. Kad ti budeš imao svoju nominaciju, drži se finoće. Ja mogu da se izražam na način na koji god poželim. Pošto si koleginica iz tima, vrati, ne opravdava te na postupke, nema problema. Tako to je, normalno. Selektor nas je naučio najbolje pa selektor, kako treba. Pržulj ti je rekao juče dovoljno šta misli o tebi, o tvojim silikonima, tvom predstavljanju ovdje i tvom životu u spoljnom svetu. Ne treba ništa da odem na to. Da nastavim. Izvoli Sanja, nastavi. Na početku su pričali kako je Ana jedna od devojaka koja se istakla, pred kojom je sjajna budućnost, koja je toliko snalažljiva da je zauzela odmah garderober, da je pobedila u toj izazoviziji, igroviziji, šta god već da je bilo, da ima u šteku para, da je obezbedila sebi hranu, da je darežljiva, da je prema svima vrlo prijatna, da je duhovita, da je rečita, da je elokventna. Ne znam gde su sada nestali svi ti epiteti. Izgleda da ovde u kući kada nekom odgovara odnos njen sa nekim osobama, odnos koji je po meni bio mnogo gori kada su u pitanju Milica i Mensur, jer je njihova ljubav bila evidentna i evidentna je bila patnja Milice koja je od prvog dana pa narednih 5 meseci patila za Mensurom. Izgleda da im je ta veza odgovarala i da su ju gurali i da im je to bilo zanimljivo, a sada kada je stupila u ovaj odnos gde su kao računi između Dalile i Filipa Rašića, ni sada im to ne odgovara i osuđuje za neko delo, samo ja ne znam koje je to delo za mene, ono nepostojeće, jer ukoliko je on slobodan dečko, a ona slobodna devojka, oboje su lepi, zgodni, mladi i perspektivni, ne vidim šta je problem da stupe u bilo kakav odnos. Da li će se oni poljubiti, pa nakon toga ući u odnos ili će odmah uzvaničiti tu svoju vezu ili će sačekati da se još malo bolje upoznaju, ne vidim šta je tu njihov problem. Činjenično stanje. To da si zgodan. Ne, nego stvari između mene i Jane, da kako kad im neke stvari ne odgovaraju kod nekih postupaka i nekih stvari koje ljudi rade, onda si najgori, onda više, ona nema kvalitete ni kao djevojka, ni kao mlada, ni kao perspektivna, ni kao dobra, ni ovako, ona je najgora. Radi toga što je imala nešto sa mnom, koji sam i tekako, kao što je ona i rekla, ovdje javno ostavljen, jel? Ona nije htjela da bude sa mnom, odlučili smo oboje da budemo sami i vidi čuda, ona se prepustila u taj odnos. I ona je najgora. Sad gubi sve kvalitete. Ona gubi ime i prezime radi toga. Reci što je najgora. Što i ostalim ljudima, razumeš? Što je njeni postupci govore o njoj. Koji postupci? Sve što je radila do sada. To što je slobodna mlada djevojka se poljubila ili imala nešto sa svojom... Poljubila se sa 4 momka, a pritom se sviđalo 6. To je tebi opravdavajuće. Normalno za djevojku 19 godina. To nije normalno za 19-godišnjakinju. Poljubila se prvo sa 3 momka. Sa 3 momka? Koja? Sa mnom Mateo Mijanđe. Koji je to tip? Koji je to tip njen? Šta znači to? Šta ima veze? Svaki muškarac je njen tip, je li tako? Pa nije svaki, ovo su vrlo atraktivni muškarci. Atraktivni muškarci? Pa što nije bila sa Mićom? Pojena što je 19 godina što se sviđa svaki mladi muškarac koji može da bude sa njom. Dobro, Mihiću, doći će i tvoja nominacija na red. Želim samo da idemo redom, nekim regularnim. Naravno, nominovat ćeš ti, a ja čekam i da čujem i tvoje mišljenje. Ne može se opravdala devojka za neke postupke koji nisu normalni. Reći ćeš ti to kad dođe tvoj red, a Sanja nastavi. Tebi ćeš to uradila ono što je uradila. Ali šta nije normalno, ima jedne veze. Ne govori se da je loša i najgore, jer su nispuli očekivanja kako smo pričali. A to ne znači da nije loša. Činjenica je da sa tobom nijedna devojka... Ja ne bih bio sa vama ovde ni za milijuna eura. Pa ti si nas ovde muvao i svaka devojka koja sa tobom nije htjela da bude, ti imaš ovako da te demantujem odmah, sve što sam ja ovde rekao, tvrdim i stojim iza svojih reči. I sve što sam ja rekao, pošto na početku nije bilo bitno šta se kaže, nego ko kaže, a vremenom govorite da sam sve bio u pravu. Čekaj, ove djevojke su ti toliko
drago mi zbog toga što moja reč je vremena dobiti na prvi. Ne bi volio da se počnemo svađati. Nije svađa, naravno, parlamentarno. Ajmo argumentima, evo, parlamentarno. Znači, nije ti smetalo da budeš sa djevojkom, onom Mijom, ne znam kako se preziva, koja je otišla odavlje, koja je navela da je nije problem, da je bila sa šestogodišnjakom, da je radila ne znam ti ja kakve stvari, ne znam šta, s njom ti je bilo normalno, ove djevojke druge sve su ti nenormalne. Pošto si ti napravio nogometni tim, drago mi je da me gledaš, ja tebe ne. Pošto si napravio nogometnu momčak, kako ti kažeš, pod navodnicama kuravi. Ovdje ja ću napraviti onda nogometnu momčak ovu srijedu na radiju latentnih momaka kojim ni jedna djevojka ne odgovara da budu, koji sluši ovdje, da budu, ko znaju djevojke, budu s djevojkama. Ja sam dokazani događanin koji nije latentan. Samo ti objasnim, pošto sad već ređeš. Sad prelazimo neke granice normalnosti, pošto si rekao, ajde da se ne svađamo. Vihiću, imat ćeš vremena za svoju nominaciju, ne možeš ti mene da utiš. Zašto ti pronalazno Sanje nastavi. Okej, hvala ti Vikiću. Reći ćeš sve što želiš, ja ti obećam. Ti nisi bezobrazan što djevojke radiš 11. Hvala ti puno i Filip će da me, i Filip će mi ispoštati kao i Vikić, Sanje da završi. Zašto nepotrebno normalno razgovaramo? Naravno, kada dođe vreme za njegovu nominaciju, hvala ti. Sanje nastavi. Okej, hvala. Da, kao što sam navela, njihovo mišljenje je vrlo promenjivo, ali pošto su ovde polupismeni ljudi sa završenim frizerskim kursevima, konvarstvom, kuvarstvom itd., ja bih im objasnila da, pošto nisu imali psihologiju, nisu imali priliku ni da nauče, da je prvo mišljenje osobi jedino i pravo, što se na kraju dokaže. Tako da neka zapamte, to bit će im vrlo korisno u životu. Onda ti o meni misliš sve najbolje. Pa možda, samo se poliram. Jer si o meni imala očan do najbolje mišljenja. Okej, ne znam zašto se pale. Za jednu cigaretu ispod pokrivača ne radimo neke stvari o kojima ćemo tek pričati. Bolje ti je za začepišta svoja lijepa usta. Da ti ih ja ne bih očepila kao što sam malo prije. Pazite šta si radila ispod pokrivača, ja ću pričati o tome. Slobodno. Kad si na klipu jednom jasno mogla na toj garnituri ovako da maziš, zamisliš šta se te kasnije dešavalo. Ne znam ispod pokrivača. Neću pričati puno o tome. Spala si pored mene nekim minutima. Drugog četvrtka smo gledali tvoje snimke ispod pokrivača, a ne moje. Međutim, već mi pričala o tome, na primjer, u nedelju kako si instalirala aplikaciju preko koje si se dopisivala sa muškarcima za novac. Tako je. Sram te bilo. Sram te bilo. Ja sam završila frizerski kurs, moji roditelji su meni otvorili. Šta se puno ovo devojka? Nisam išla tuda po gradu da mi se otvorili kozmetičke saloni, nego su moji roditelji meni otvorili salon koji sam ja lično radila godinama dvije smjene i ponosna sam na to. Na šta si ti ponosna? Na instaliranje aplikacije sa kojima se dopisuješ sa matorcima, pišeš im vulgarne stvari da bi za to dobila novac. Sram te bilo. I onda ugradila svoje silikončiće. Dok ti tamo negdje iz Austrije ili ne znam, ja šalju čekove. Pa ti jesi za ček, draga, da ugradiš neke nove silikone, kada izađeš možda malo bolje, ti su ti već propali. Eto, da si imala i predmet ekonomije, znala bi šta je ček. Jo, pa ti si ček, ali Jack Daniel za popiti ostavi. Sad sjedni. Možeš samo ti, draga. Da, da, vidjeli smo. Malo edukacije nije na odmet. Ma, da se edukujem, da budem kao ti. I nemoj da mi se deriš, ja nisam navikla na frekvenciju. Ovo se kupuje i tu je razlika. Ja se rodim. Jedna u milion, a ti se kupiš. Zato ste tako bledolike. Pa ja sam bledolika zato što sam bilona. Ja sam zato radila balone da bi se istakla među gomilom. Nemoj da uzmem u iglu da ti ih probušimo. Neki su probavali već pa kažu da su se zatresli. Može, tamo su mi potrebni novi. Vidi, iskreno ti kažem da stojim pored tebe, da ti kažem, blam bi me bilo. Uopšte sve kuda napravim pored tebe. Mislim da zaista dovoljno se ti prostora dala trenutno i ti tvojim slatkim zubićima kad se nasmiješ. Ja sam debljer, je moja nominacija. Jezi, Sanjice, dovoljno sam ti rekla svojim okrivačima. Mogu li da nastavim? Da pričaš o frizerskom salonu. Znači, jasno sam te pogodila tačno tamo gdje treba. Bolje da ne nastavim da pričam o tome i ti to znaš. Okej. Okej, naravno da je okej, nema što da mi kažeš. A sad se uhvati za Dalilu, jer sad misliš da je Dalila omržena jer si tako čula, pa nju uzmi napadaš. Ja sam Sanja Grujić, ne moram da se hvatam ni za koga. Da vara muževe, da proganja momke. Grujić ti je, bit će Gruja pozajmio. Ne moram da ti se hvatam. Da, viš kako sam ti začepila. Mogu li da nastavim? A tek ću ti začepiti, pritom ništa nisam rekla, samo sam ti nešto, neku peskalicu bacila i ti to znaš. Jer ti znaš šta ja sam. Ja sam ti već rekla da si ti poklopac, a da ja šerpa nisam pa da me cijepiš ili poklapaš. A ti si šerpa koju su svi lupali po kući kad su htjeli. Da, i lupaće. Ne znam ko me lupa odnosno. Da, lupali su po kući sa tom šerpom što si ti. Da. Ho, ja opet nema šta da mi kaže. Volim ovo.
da nastavim. Nastavi. Pa ovako, kada je devojka vrlo atraktivna i poželjna, logično da su isfrustrirane devojke vrlo ljubomorne na nju i da samo koriste priliku i situaciju da je ispljuju. A da muškarci koji nisu mogli da imaju ili koji su odbijeni ili ostavljeni od nje, pljuvaće isto još gore. Lepo je to rekla Nataša Bekvalac, ali ne mogu sada da je citiram, nemam vremena. Vrlo mi je žao što se Anđela ovoliko upalila, jer sam preksinoć rekla da je ona ostavila Mateju Ana, a da Mateja ne želi ništa s Anđelom, što smo danas imali prilike na klipovima i da vidimo. Kako ne, vi ste potvrdili? Pa nije bilo tako. Ti si sanja neko ko toliko... Nije bilo tako. Dobro, ajde, budite da pričate. Ti ćeš meni da se dereš na uho. Alo, bolje ti je, budi mirna. Ja ću da se dereš, molim te, trebaš da se... Vidiš, evo ovako. Svaki put me neko uvredi i ja se upalim i krenem da rešeta. Hajde, vidaj me mala. Vratit ću te na tvoje mjesto odakle si došla, na fabričko podešavanje. To što si glumila ovdje i što imate lični animozitet prema Dalili, to je već neka druga stvar. I lećite ga preko mene ili nje. Ne može više. Tako da mali se... Ostalo, fabrička. Vratit ću te na fabrička. Ne, hoću reći produkciju. Ja to lupila, ali ne postoji reč. Produkcija da odvede Irmu u apartman na Maratu brendu. Legenda. Dobre, pa te... Jeven ti, sve ista, ista. Znaš kad se brenda spakira utorkom? Da. Šta rade? Rade ono što ti nikad nećeš. Pa ne, ali to nije fair prema Irmi. Ali to nije fair prema Irmi. Ono što ti nikad nećeš, ni jedne žene napravi. Vidi, dečko, ja sam živio s Irmom ovdje 6 mjeseci. Alo, momak, ja sam s Irmom se svađao i živio 6 mjeseci ovdje. I sad da nju uzmu, a vrate tebe u baražu od prošle godine, to nije fair. To nije fair. Da ja to nije fair. Toliko ću iskrena biti i brutalna. Ja kažem samo da nije fair. Ja jedva čekam, jedva čekam. Nastavlja Sanja, hvala. Irma, doći će tvoja nominacija i reći ćeš sve što želiš. Sanja... Toliko Ani, sada bih prešla na Filipa. Izvoli. Kratko kao i uvek. I slatko. Filip zna da o njemu mislim sve najlepše, da mi je vrlo drag. 2 puta me napao kada sam bila u sukobu sa Dalilom, jer nije očigledno bila sposobna sama da se odbrani, pa je trebala pomoć prijatelja, no ja tomu ne zameram. Drago mi je što ima tu neku amorovu strelicu da lažnim sveticama skida oreole. Zamolit ću ga da tako i nastavi. Kao što je svima poznato, roditelji nas najbolje poznaju jer znaju šta su odgajili i kome su posvetili vreme, tako da mislim da je Filipov otac o njegovim odnosima rekao sve u pozivu. Dok ti kuvaj, dok imaš šta da je, sve je u redu. Toliko o tome, Filipe, samo napred, ja sam uz tebe. Sanja, koga nominuješ? Pa pošto sam uvek nominovala Filipa, ovaj put ću Anu. Ana zna da je ona meni omiljena. Sanja Grujić je nominovala Anu Jovanović, sačuvala Filipa cara. Sada ćemo da čujemo Mateju Matijevića. Mateja, dobroveče i tebi. Otkud ti tu? Dobroveče, Ana. Pa ja sam danas rekao tebi da ću promeniti mesto sedenja zbog nekih stvari. Jes, teško mi je. Teško mi, ne mogu da te gledam. Samo pitam, konstatujem. Izvoli, Mateja. Ovako. Irma, uskoro ćeš doći na red. Evo ovako, malo pre me je Sanja provukla. I prethodne dve nominacije sam izbjegavao da pričam o tome šta je i kako bilo, upravo iz razloga što sam sa Anom imao dobar odnos i nema potrebe da pominjemo neke stvari koje su se dešavale dok smo bili u nekom odnosu gdje se nismo mnogo poznavali i tako dalje. Draga Sanja, nisi mi draga, nego tako ti se obraćam sad ovako. Prva stvar, prvo ću tebe da spomenem, ti si ta koja od mene je dobila pedalo i nisi imala uopšte ni priliku da uđeš sa mnom u neki odnos. Da. Druga stvar, moj i Anin odnos je bio takav da kada je ona ušla, kada sam se ja pozdravio sa njom, prekinite samo da me gađate, molim vas. Kada ona ušla ovdje, kada sam se ja pozdravio sa njom, bila je situacija sa Tarom, gdje je Tara odmah se prisilno, bože, ne znam ni ko je reči. Počela je da se druži da, sa Anom. Da, nekako je na silu krenula da se druži sa Anom, da. Kako bi možda... kako bi možda tim nekim druženjem kod nje stvorila, jer je umislila da ćemo nas dvoje biti zajedno, a nije bilo niđu veze, jednostavno se samo poznajemo i pozdravili smo se pri njenom ulasku. I bili zajedno poslije. Da, ne, ja ti pričam sad kako je bilo. Znači, ona je pomislila da ćemo mi biti zajedno i da ona, ako se njoj približi, da će kod nje stvoriti tu neku... taj osjećaj kao drugarice smo, ja sad neću biti smatra. Da bi mogla to, da odvoji. Da bi mogla da je odvoji. E, ja sam tu onda, možda sam se iskompleksirao i ja sam imao potrebu da dokažem ko se pita. I zato si se smuo sam. To ja rekao ovdje. Da bi dokazao Tari da ne može da utiče. Ja rekao ovdje na igri istine. Ne, neka si rekao, ja te pitam, je li tako?
pre Mateju. Dobro. Da mogu da dokažem da ja mogu, da se ja pitam da ja mogu s kim ja hoću. Dobro, okej. Dobro. To je to. Tako da, to je bilo to, ali ja na prethodne 2-3 puta kada je Ana bila na menu, ja nisam imao potrebe da iznosim te stvari i da ponovno potencijalno... Što sad misliš, Ana, posle svega? Vremenom izgradili neki skroz korektan odnos. To smo nakon par dana rešili, baš na to rešili nakon par dana, da, i ne vidim potrebu, ali jednostavno, tako kad me neko pecne, imam potrebu to da kažem. O Ani, vidi, ja sam Anu upoznao kao devojku, nisam upoznao u biblioteci. Ja sam Anu upoznao kao devojku koja je mlada, luda, koja tek treba da se živi u klubu. Znači, nekoga ko mnogo voli da izlazi, koji je urban i tako dalje. I nisam je doživao kao nekoga ko će i to ovde prezentovati. Znači, odnosno, ko će suprotno prezentovati ovde. I dalje je mlada, jeste da pravi greške, nije pametna, možda je da li je inteligentna i tako dalje. Ja smatram da jeste, da ima vijuge i tako dalje, ali da radi pametno, ne radi pametno po sebe, naravno. Nekako ne ceni sebe. Mislim da je bilo, bile su neke situacije, to nama nije prikazano ovde, ali kako se pričalo o tome da, na primjer, Filip prvi put kada su se oni poljubili, ja smatram da se njoj Filip sviđa. Od samog početka i od njenog ulaska ovde, mislim da nju rade neke, ti neki turbulentni odnosi i te neke veze gde nije sve tako mirno i bajno. Evo, imali smo priliku... A što je tebe gledala onako utorak, videli smo na klipu danas? Doći ću i do toga. Imali smo priliku da vidimo u vezi sa Anđelom, koji se dečko svidao čim je ušao ovde. Nije joj bilo to jer je bilo nekako mirno. Tako meni deluje. Pa mislim, tako se ispostavilo. Tako. Radi je... ovo sa Filipom, jer je neizvesno, jer je nekako, žene izgleda vole bre kad im neko ne posvećuje puno pažnje, razumeš? I kad ih neko odbija, onda se one zainteresuju mnogo više. To smo videli na, ne kažem, sve žene, ali u većini slučaja... Dobro, ali Anđelo i ti niste, vas dvojica ste neki mirniji tip, staloženiji, Fran takođe. Zato mi, razumeš, a Filip je... Pa da, dobro, ja pričam upravo... O sad ovom poslednjem. Da, o njihovom odnosu. Ona je tu u svojoj glavi, ja mislim, od samog starta i kada je govorila da je se više sviđa Fran nego Filip na rad i tako dalje, smatram da je lagala iz razloga što je Filip tad bio u odnosu sa Dalilom i ona neće tu da bude neko koja je neka jadnica koja govori da se sviđa Filip, a on je u nekom drugom odnosu i zna da u tom momentu možda nema šanse. Svaki put kada Ana dobila priliku da bude sa Filipom, bila je sa njim. Čak po cenu da bude ponižena i da čeka u izolaciji po ne znam koliko dok on u hotelu se tušira priča sa Karićima, on je čak rekao u jednom momentu da je odugovlačio da ode, baš da ne bi došlo do toga, pokušavao i da spreči to, ona je sve vreme čekala. Razumeš, to je nekako poniženje za jednu devojku, a zamisli koliko to onda govori, zamisli koliko to... Usta si me pogodio, jebe. Daj, da, stvarno... Nastavi, samo... Ti baš usta, pa... Ti se čuješ. Zamisli koliko to onda govori o želji koja je u njoj, da se čak i sve i da se ponizi, meni to nekako govori o želji i interesovanju prema ovom čovjeku. To što je bilo na žurci. Ja sam pričao prvenstveno o svojoj strani, ali ovo na klipu deluje kao flert, istina. Ali ja to tako nisam doživeo u tom momentu. Ja nisam neko ko ne zna šta je. Jednostavno, Anđela je očigledno doživela pa... Ona iz perspektive zaljubljene devojke će da doživi mnoge stvari. Potvrdili ne zaljubljeni ljudi, nego ljudi koji su u ovoj kući. Izvini, stvarno te, ja te nisam spomenuo. Zato što sam ja to kao zaljubljena, da, jesam ja zaljubljena, to nije sporno. Ali ne pripisuj to tome, ljudi koji nisu zaljubljeni, jel Dalila zaljubljena u tebe, gruje, su Irma? Svi su isto rekli. Ali niko nije reagovao kao ti, oni su doživjeli... Pa kako će reagovati kad nisu zaljubljeni? Ali oni su doživjeli iz perspektive gledalaca i ja sada kažem kada vidim klip da to tako deluje. Ne, nego smo mi realni. A da, ali si rekao da ti to ipak tako ne doživljaš iako to tako deluje. Pa ti onda nisi normalan. Ja ne znam što drugo da ti kažem. Moram samo da ispričam neke stvari. Ja sam svestan da gledalci koji su postavljali pitanja gledaju live i kada mi raspravljamo oko piva 2,5 minuta, skloni se kadar, pa se za 25 minuta vrati kadar gde mi opet pričamo oko piva i te dve situacije se spoji, to deluje kao da mi pričamo 25 minuta. Ja imam uvid u sve i ja ti kažem da nije kao što pričaš. Znači nije da se pusti 2,5 minuta, pa 20 minuta ste vi razvojeni, pa ste se spojili na minut, pa to ljudi spoje. Ne želim da ti protivrečim, ali ne želim da potvrdim tvoje reče. Ok, ti si rekao, ok, naravno, naravno.
bila je ta situacija... Čekaj, Dino! Bila je ta situacija jednom za to pivo, gde sam ja skočio, misleći da idu redom, kao, to mi delovalo malo i klošarski, i kad ja okrenem leđa, da mi neko iza leđa sipa moje pivo, da mi krade, maltene, ja sam tu odregao malo i pivno. Pritom, kada sam ih nadao i to, rekao sam, ma drži bre, bolim ovo, neću ne se svađam oko piva, bilo mi i glupo. Posle toga smo se, ja nastavio komunikaciju sa Osmančićem. Evo, on mi je svedok da je to, taj razgovor traja minut i po maks. Maks dvije. Nakon toga je ponovo mi prišla nakon možda desetak minuta da je rekla jebote, glupo mi je, ispalo je ovo ono, stvarno nisam. Ja sam rekao, ma nema veze, ne brini, to je to. Treća situacija je ta za ruletom posle dva sata. Eto, to, tako ja, Ivana, sam doživao, ja ne mogu ti kažem ništa drugačije. Normalno, ali ne može klip da deluje ili da ne deluje. Mi smo videli nekoga ko te gleda sa, ne ukažem, čežnjom, ali i flertuje sa tobom, gleda u tebe. Da li si to video, da li nisi, da li je pokrivaš, ja ne znam. Dobro, ali ne može neko da demantuje klip, razumeš? Ne može. Kamere snimile. Ali istini za volju, mnoge stvari ovde drugačije deluju kad se gledaju preko ekrana, nego mi u našim glavama, iz naših perspektiva ovde, kako to doživimo. Možda ti nisi to primetio, ajde, jedino tako može da su. Da ja to nisam možda primetio. Neko povrgne klip, dokaz, jedan kroz jedan, ali ne čekaj, postoji bolje. Ako pričamo o tome, onda je ona zainteresovana za mene. A ne za Filipa. Ja ništa ne kažem. Ili ima ogromno srce i zainteresovana za sve. Ma to ne gledalci zaključuju ko je za koga, ja samo kažem da se videlo da te gleda sa požudom. Da, jasno, okej. Me razumeš? Ne mislim... Nikakav sud ne donosim ja. Ivana, da to na klipu...